Kako biste reagovali kada bismo vam rekli da 18 građana bespravno sedi u kancelarijama direktora javnih preduzeća i upravljaju javnim resursima, čija se vrednost meri milijardama evra? Zakon o javnim preduzećima donet je pre jedne decenije, trebalo je da reši ovakve situacije. Ipak 10 godina za nama pokazalo je da je taj zakon zapravo samo mrtvo slovo na papiru. Zbog čega se zakon ne primenjuje? Da li je politička podobnost iza njega i šta je potrebno da bi došlo do primene zakona? Goste me jutra Zlatko Minić iz Transparentnosti Srbija. Dobro jutro, hvala vam što ste ovdje. Ja sam juče videla vest, zapravo jedan članak u novinama, da je prošlo 10 godina od usvajanja zakona, da nema njegove primene. Kada je zakon usvojen, mnogo se u javnosti govorilo o tome šta će on doneti, zašto je donet, šta bi on trebalo da poboljša. Međutim, evo, decenija je prošla i zapravo se ništa nije promenilo. Zakon postoji, zakon se ne primenjuje i negde Transparentnost ukazuje da je ovaj zakon postao simbol otvorenog ruganja vladavini prava. Zašto? Pa jeste, još pred te izbore 2012. u okviru kampanje, to je bilo jedno od obećanja, ide se u profesionalizaciju upravljanja javnim preduzećima, tad se koristio i termin departizacija, neće ljudi iz partija, sad će se sve profesionalizovati. Međutim, već odmah po usvajanju zakona, na samom početku njegove primjene, on je grubo prekršen. Neki republički sekretarijat je protumačio da se zakon ne odnosi na direktore koji su postavljeni pre njegovog stupanja na snagu. To je bilo potpuno apsurdno jedno tumačenje koje se kosilo sa onim što zaista piše u zakonu i tako su zadržani neki visoki partijski funkcioneri, neki od njih do dana današnje, kao što su bili tada direktor PUPS-a na čelu Pošte, visoki funkcioner SPS-a Dušan Bajatović na čelu Srbija Gasa, odnosno u tim preduzećima uopšte nisu raspisani konkursi kako zakon je propisivao. Evo, desilo se da do dana današnje ta dva preduzeća nije izabrao neko na konkursu. I neki konkursi su raspisani, nekoliko konkursa je završeno 2013-2014. Ali ono što je zaista neverovatan podatak jeste da neki od tih raspisanih 2013. nikada nisu okončani. Potom su raspisivani novi bez okončanja starih 2016-2017. Postavljani su VD direktori koji nisu ispunjavali uslove propisane zakonom. Kršene su odredbe o maksimalnom trajanju mandata VD direktora. I govorim o samo 34 preduzeća na nivou Republike, čiji je osnivač Republika, koje su javne preduzeće ili se na njih primenjuje ovaj zakon za izbor direktora. Međutim, ne treba zaboraviti da mi imamo i stotine javnih preduzeća na lokalu, gde je također bilo masovno kršenje zakona. Tamo su konkursi uglavnom raspisivani, ali smo imali nadzorne odbore bez odgovarajućih kvalifikacija, isto direktore, VD direktore bez kvalifikacije. Zaista, eto, taj zakon koji je kasnije 2016. promenjen, neke odredbe, ali u suštini ovi glavni mehanizmi su zadržani, su postali simboli ruganju vladavine zakona, vladavine prava i jednostavno država odbija da primeni taj zakon i ono što je najtragičnije, to smo mogli pre nekoliko godina otvoreno čujemo i od predsjednika koji je u jednoj emisiji upitan o izjavi, o pozivu, čini mi se, MMF-a da se razreši pitanje upravljanja javnim preduzećima, rekao ja ne dam VD direktora. E sad, međutim, to da će direktor ili najvažnijih preduzeća u državi biti stručni, a ne partijski kadrovi, to je do sada obećavala svaka vlast. I možda delom zbog toga, zbog takvih obećanja i dolazila na vlast. Šta se desilo sa tom namerom da se depolitizuju javna preduzeća? Gde je ona nestala? I da li je ikada i postojala stvarna namera da se to dogodi? Da, to je upravo ono što sam teo da kažem. Postojala je predizborna parola ili postojala je nešto što je bilo dobro za uši birača kojima je u kampanjama stalno ponavljeno. Pogledajte kako oni koriste ova preduzeća kao feude, kako ih dele između sebe. Mi ćemo to sada drugačije.
I onda su u jedno vreme pronalaženi neki izgovori. Mogli smo povremeno da čujemo neke ministre. Evo, nismo stigli, sad ćemo novi konkurs. Jedan dan od nedelje. Sad ćemo novi zakon. Mogli smo čujemo sve vremeno premijerku da bavili smo se jednim pitanjem, pa nismo stigli drugo. E, sad ćemo da se posvetimo ovome kao da vlada ili država imaju kapaciteta da se bave samo jednom stvari, a eto, ta javna preduzeća se ostala u zapećku, nije to toliko bitno, ali eto, to je jedan od simbola urušavanja i gaženja pravnih država i institucija. Od 34 preduzeća u vlasništvu Republike, koliko direktora je zapravo izabrano u skladu sa zakonom u ovom trenutku? U ovom trenutku imamo 8 direktora izabranih na konkursu, imamo 22 VD direktora, od toga njih 18 kojima je istekao zakonom propisan mandat od 12 meseci. Zakon sada propisuje da najduže 12 meseci može neko biti u VD statusu na čelu preduzeća. I kad je taj zakon usvojan, prethodno je bilo 6 meseci, moglo se vanredno produžiti još na 6. I mi smo upozoravali da nije dobro napisano to u zakonu, da se može desiti da neko da protumači da može jedan direktor 12, pa onda drugi da još 12, što je potpuno obesmišljava ideju tog zakona. Zadržana je ta odredba, vidimo zašto, zato što se u nekim preduzećima dešavalo da su se potom rotirali na 12 meseci vršioci dužnosti, da je stvaran privid zakonitosti. Međutim, kažem, 18 ih je u ovom trenutku kojima je isteklo 12 meseci, a ovih preostalih 4 su također zamenili neke prethodne VD-ove, pa su i oni praktično nezakoniti. I imamo još 3 gde je mandat direktora istekao, oni su postavljeni pre 2012. 2008. 2009. ili baš 2012. i jednog gde je čak Skupština društva akcionarskog samo odlučila da ne primeni zakon jer njihovom statutu piše da se direktor bez konkursa, da ga bez konkursa postavlja Skupština društva. I gospodine Miniću, dakle, mi sad imamo situaciju da 18 nekih građana ove države sedi na određenim pozicijama u javnim preduzećima protivno zakonu? Pa, praktično i više, ali za tih 18 je nesporno da bi pred sudom moglo da se osporava sve što su doneli od trenutka kad im je istekao zakoniti VD mandat, što je u nekim slučajevima pre 7, 8, 9 godina bilo. I imali smo neke slučajeve u sudskoj praksi da je osporavano neki sindikati ili pojedinci koji su se žalili na odluke koje je doneo neko kome je istekao mandat ili neko koje je dobio ovlašćenje od VD direktora kome je istekao mandat. S druge strane, ne treba zaboraviti, ti VD-ovi ne mogu da pobjegu od odgovornosti. Kada je Grčić praktično i ekipa oko njega, kada se desio taj energetski kolaps i slom, onda su podnete neke krivične prijeve iz Ministarstva rudarstva i energetike, pa je postavljeno pitanje da li on koji je tamo sedeo nezakonito snosi odgovornost. Svi VD direktori snose odgovornost jer faktički upravljaju iako nema zakonskog osnova. Jedan od rekordera u tom VD statusu je i često pominjani gospodin Zoran Drobnjak koji na isputeva Srbije, je li tako? Pa jeste, on je za direktora postavljen 2008. godine, potom mu je istekao mandat, jedno vreme mu je produžavao mandat VD direktora, onda je na njega, bar što se toga tiče, zaboravljeno, ali nije ni on rekorder po statusu nekom, ajde da kažem, nezakonitom na čelu VD preduzeća. Mi imamo u VD stanju također, čini mi se, direktora nuklearnih objekata Srbije, isto gotovo 10 godina, 8 ili 9 godina. I imamo još 2 slučaja gde smo našli podatke za 2 nacionalna parka koje su javno preduzeće, to su Šara i Kopaonik, gde su 2008. i 2009. izabrani direktori na konkursu i od tada ne uspevamo da nađemo bilo kakav podatak, niti da dobijemo od ministarstva, vlade ili od tih preduzeća šta se dešava s tim ljudima. U Agenciji za privredne registre vidimo da su oni i dalje upisani, ali praktično je to već još malo pa 15 godina od posljednje konkursa. Možemo da kažemo da su zbog izostanka primene ovog zakona preduzeća zapravo i dalje deo političkog plena, javne preduzeća? Svakako, to je nešto o čemu se pregovara posle izbora kada se
formiraju koalicije, ko će dobiti koje ministarstvo, pa onda možete pročitati u novinama, on više neće biti ministar, ali će postati direktor nekog javnog preduzeća. Evo, imali smo, sećam se, Antića koji je bio ministar, pa je onda posle jednih izbora postao VD direktor, meni se čini, Koridora Srbije ili tako, nekog preduzeća u državnom vlasništvu i dalje je tamo u tom VD stanju. To je jedan paket. Zanimljivo je isto jedan podatak koji nisam malo prepomenuo, da od ta 34 preduzeća na koje je trebalo da se primjeri zakon 2012. Za ovih 10 godina njih 17 nijedan jedini dan nisu imali direktora izabranog na konkursu. A kako je moguće da, s obzirom da je to protivno zakonu, dakle protivzakonito je, kako je moguće da se niko od tih ljudi ne kažnjava, da se niko ne poziva na odgovornost. Zašto je to tako kako je? Pa nije direktor odgovoran zato što je njemu istekao mandat. On ne može sad da pokupi stvari i da ode. Neko mora, mislim... A ko bi od institucija moralo da sprovodi zakon? Pa vlada, teoretski vlada. Sasvim je sigurno da se ovde vlada ne pita. Ja sam vam rekao ko je ovde izjavio ne da vede direktore. Ali, s druge strane, Ministarstvo privrede je nadležno, nadležna je vlada, zakon propisuje celu proceduru raspisivanja konkursa, izbora komisije koja će birati direktora. Mi smo u ovih 10 godina imali nekoliko slučajeva da su pokretani neki koraci, raspisivan konkurs, pa je birana komisija, ali... Kažem, postoje konkursi koji nisu završeni već 6-7 godine i pričamo o profesionalizaciji. Možete zamislite nekog profesionalca željnog da se dokaže na čelu javnog preduzeća koji je 2017. konkurisao i do dana današnjeg čeka. Zaista smešno. Jeste, smešno. Bilo bi smešno da nije tužno. Dakle, postoji tri preduzeća, govorili ste o tome, u kojima je direktor imao davno istekao mandat, novi direktor nikada nije izabran. Jedan od takvih je i Dušan Bajatović, je li tako, na takvoj poziciji. Kakve su posledice po ta sama preduzeća zbog ovakvog načina funkcionisanja i ovakve prakse i šta preduzeća gube držanjem tih ljudi na pozicijama vršilaca dužnosti? Šta gubimo mi kao građani? To sam htio da kažem. Bolje pitanje je šta gubimo mi kao građani ili šta gubi država. Ljudi koji sede nezakonito na nekoj poziciji, VD direktori kojima iste kao mandat, VD direktori uopšte su prvo podložni političkom uticaju. Oni su svesni da tu sede zahvaljujući nečijoj političkoj odluci i da sutra mogu biti, da danas u ovom trenutku mogu biti zamenjeni. Vlada donese odluku o postavljanju novog VD direktora i vas sutra nema. Što znači, ukoliko vi poželite zaista da ozbiljno upravljate preduzećem, da radite ono što zakon propisuje da su ciljevi osnivanja javnog preduzeća, ukoliko odbijete da zapošljavate partijske ljude, da imate zaposlene ljude koji ne dolaze na posao ili koji dolaze na posao da bi pisali komentare na društvenim mrežama ili na vesti, na internetu, vas će jednostavno zameniti. Ako se izabere direktor na konkursu, nije nikakav problem na konkursu izabrati nekoga ko je blizak vlasti, nekoga po želji vlasti. Mi smo dobijali sa lokala nekakve zapisnike sa sednice komisija koji su bili urnebesni, ali je kao eto, procedura je poštovana i ako ga budu želeli smeniti, morat će ponovo da pokrenu proceduru. A u ovom slučaju, ako bi se neko otrgao, a to je ono čega je predsednik rekao da se plaši, pa zato ne da vede direktore, onda bi on imao priliku i da se izjasni. Prosto ne možete ga preko noći smeniti. A da biste zaista doveli profesionalce, tu je potrebno niz preduslova. Znači, to je ta garancija da će on zaista voditi, da neće morati da zapošljava partijske ljude. I da je stručan za to. Da neće morati kroz preduzeće da se rešava, da se vodi socijalna politika, da se očekuje da se preduzeće ne zadužuje, a da vi
prodajete jeftinije usluge ili robu preduzeća nego što je kupujete na tržištu i u krajnjem slučaju da se konačno usvoji akt kojim bi propisao kako ćete nagraditi nekoga ko upravlja uspešno javnim preduzećem, ne javnim preduzećem koje je monopolista, ali ako je upravljati uspešno, ako imate monopolistu, postavite sami postavljate uslove i cenu. Tako da sve to zvuči vrlo jednostavno, a onaj ko bi sve to trebao da obezbedi je praktično onaj koji krši zakon. E sad, umjesto da se zakon primenjuje, mi sad dobili smo novu strategiju. Strategiju upravljanja državnim preduzećima koja je usvojena prošle godine i država tu prepoznaje problem, navodi da je potrebno da se promeni način upravljanja, kao rešenje predlaže novi zakon. Dakle, novi zakon koji će sada transformisati javna preduzeća u akcionarska društva i društva sa ograničenom odgovornošću. Zašto nam je potreban novi zakon koji će rešiti ovaj problem i da li problem leži u zakonu ili leži u primjeni zakona? Meni je neodoljivo simpatično to na jednom mjestu u strategiji kada država onako sva zgranuta konstatuje da je nedopustivo da vršioci dužnosti sede duže od roka koji je to propisano. Dakle, ovo je jedna apsurdna zapravo situacija. Država je zgranuta nad onim što je sama proizvela. Mi smo zaista, malo pre smo pominjali, EPS imali prvi put slučaj tada sa ministarkom energetike da neko iznutra, iz sistema, iz vlade konstatuje da imamo jednu višegodišnju nelegalnu praksu i da onda vidimo u stvari da su to nekakve borbe između ne više ni borbe koalicijnih partnera, nego nekih struja unutar partije, ko će zaštititi svog čovjeka, ko će dovesti svog, ko kakve interese ima sa kojim javnim preduzećem. Iz toga imamo neka preduzeća gde se biraju direktori na konkursu jer nikome nisu očito zanimljiva. A imamo ova gde je nemoguće uskladiti odgovarajuće interese. A strategija predviđa da do 2027. više nemamo javna preduzeća, da ona sva postanu AD-ovi ili DO-ovi. I sada u tom kontekstu mogli smo da čujemo prethodnih nedelja i raspravu o transformaciji EPS-a. EPS-e da pominje u štampi najviše. Tako je, kreće neka priča i onda čujemo neka prilično neubedljiva objašnjenja šta bi se to praktično promenilo u EPS-u ako postane akcionarsko društvo umjesto toga što je javno preduzeće. Jer ne postoji nikakav problem da kvalitetan menadžment kvalitetno vodi EPS i na ovaj način. Plašim se da se ovdje kriju neke druge namere koje se pokušavaju zamaskirati tim navodnim problemom sa rukovodđenjem, odnosno namere koje se tiču privatizacije. To je legitimno. A na šta mislite kad postoje skrivene namere konkretno? A ne o upravljanju javnim preduzećima. Mogli smo čujemo nedavno argument. Zakon o javnim preduzećima propisuje da se dobit vraća državi. Da, ali pre toga preduzeće može da napravi planove po kojima će investirati, a ne kao što je EPS činio u prošlosti kada je trebalo prikazati suficit u budžetu, pa su smanjivane investicije da bi se što više vratilo u budžet i da bi se vlada hvalila koliko ima veliki suficit ili kako ima pare u trezoru maltene kao da FINA kad je to svoje vremeno pokazivala. Tako da, tu je reč pomalo o zamazivanju očiju, a ne o stvarnim namerama. I ono čega se mi u Transparency plašimo jeste da smo na ovaj način strategijom, najavom donošenja zakona i transformacijom dobili samo nove izgovore da se ovo stanje održava do 2027. Ne, sad čekamo transformaciju, sad čekamo novi zakon, pa ne treba ni da žurimo sa nekakvim novim konkursima. A kad kažete skrivene namere, na što mislite? Pa, ono što kažem, nisu skrivene, jasno se svako malo otvara priča, treba li privatizovati, treba li nekome dopustiti kroz nekakvu dokapitalizaciju da uđe, ko će ući, pominju se razni potencijalni partneri u proteklih 10 godina, opreko Češke, Nemačke, do sada se priča o Norveškoj, ali umjesto da se onda otvoreno
priča i debatuje o tome, legitimno je, kažem, privatizovati ili izneti nameru na nekakvu javnu raspravu o privatizaciji, a ne eventualno sakrivati to iza priče o profesionalizaciji, što nema veze jedno sa drugim. I kad iz civilnog sektora upozore na ovakvu situaciju, šta dobijete kao odgovor iz državnog sektora? I da li dobijate više uopšte odgovore? Mi smo se bavili nekim stvarima da smo pokušali da ukažemo raznim državnim organima na ovaj problem nelegalnog upravljanja. Jer, ajde, to je ono što je zaista najvidljivije ili najopasnije. Da neko sutra može da ospori ne samo ove pojedinačne nekakve ugovore o radu, otpuštanja, da se mogu osporavati razni zaključeni ugovori, poslovi vredni milione, desetine ili stotine miliona evra. Ukazivali smo raznim organima i u jednom trenutku desilo se da se i Republičko javno tužilaštvo zainteresovalo i da je čak se obratilo Upravnom sudu u vezi sa pitanjem vršilaca dužnosti direktora koji su retroaktivno postavljeni. To je bilo u vezi sa državnom upravom, ne sa javnim preduzećima, ali, kažem, taj korpus je načet. Sada ne uspevamo da saznamo šta se dešava sa tim konkretnim slučajem, ali bi svakako bio jedan zanimljiv presedan da se reaguje na jedan pokušaj države da legalizuje te vršioce dužnosti. Kažem, u ovom konkretnom slučaju reč o jednom delu uprave Agencije za zaštitu životne sredine, onom čuvenom slučaju retroaktivnog postavljenja nekoliko odluka zaredom za 4-5 godina. Ali sličan problem kao što je nastao sa tim VD-om koji je nekoga otpustio, a nije praktično imao legitimitet jer mu istekao mandat, je ono što se može desiti svuda u javnim preduzećima. Znači, ne samo, kažem, u vezi sa tim nekim radnim sporovima, nego se može desiti mnogo, mnogo veća šteta. Dakle, i ovo je još jedno pitanje koje zavisi od političke volje, da li će biti rešeno ili neće. Politička volja se u ovom trenutku, čini mi se, uopšte ne vidi. Pa postoji snažna politička volja da se zakon ne primenjuje. I to je, tu se politička volja jasno manifestuje. Nema političke volje da se zakon primeni. On je donet i 2016. taj novi je donet, eto, samo da se deklarativno kaže da mi želimo 2012. praktično da se ispuni predizborno obećanje, onda 2016. da se sebi da još malo vremena za neki novi ciklus konkursa, za neko novo odlaganje konačnog rešenja. A evo sada i strategije. Hvala vam mnogo što ste došli u novi dan da govorite o ovoj temi. Ostanite uz nas, vraćamo se posle reklama.